potpisivanje sporazuma između koalicije za Pirot i otpornika koji je zabran sa liste Pirotska nova snaga, Dragana Minčića, o zajedničkom nastupu u lokalnoj skupštini. Pa predlažem da prvo potpišemo sporazum, onda svako od nas kaže po nekoliko rečenica, iako vi imate pitanja, naravno, tu smo za odgovor. Može da ga nema. Nadam se da ćemo uspešno sarađivati. Hvala.